Prva i za sada jedina registrovana destilerija na teritoriji Staropazovačke opštine je destilerija Živković u Novim Banovcima, koja je sa proizvodnjom i prodajom rakije počela prošle godine i to od 7 vrsta voća i ispečenih 2000 litara, kaže Anastazija Živković. Mi smo se registrovali po starom zakonu. E sad, po novom zakonu nigde se ne pominje tehnolog koga mi imamo, koga smo morali imati po tom zakonu, nego koliko sam ja to shvatila, ide se više na vlastitu odgovornost. Tako da, eto da kažem, po novom zakonu je to naprosto jeftinije. U maloj porodičnoj firmi Anastazijina uloga je višestruka, od završavanja administrativnih poslova preko loženja vatre za kazan i održavanja temperature u istom do same prodaje rakije, sa kojom je počela u Podunavlju, a zatim i u Staroj Pazovi i Zemunu, a probijanje na tržištu nije lako. Trudim se gde mogu. Najlakše je ući, da kažem tako, ući u neki objekat po preporuci. Znači, onda je nekako lakše. Kad dođete negde, niko nije ni čuo ni video za vas, znači mi smo potpuno novi, nismo još ni na jednom ni sajmu bili, ni nigde izlagali, znači za nas zna naš komšiluk. I onda je jako teško tako kad dođete da neko uzme nešto. E sad kad vas neko preporuči, onda to već ide mnogo lakše i naprosto onda to tako krene. Postoje različite vrste kazana, a oni su se odlučili za klasični, jer kako kaže Dobrivoj Živković, on ima izvesne prednosti. Na modernijem kazanu dobije se čišći destilat, ali kao što se odvoje i metil alkohol, tako taj novi moderni kazan koji ima te rektifikacione kolone odvoji i neke stvari koje ne bi trebao, tipa aroma, ukusa, tako da dobije se kao konačni proizvod čišći destilat, ali bez, odnosno sa manjom količinom arome. Mi smo se iz tog razloga odlučili za ovaj klasični kazan, upravo zato što radimo voćne rakije, kod kojih je izražena voćna aroma, i da bi je imali u što većoj količini, radimo na tom klasičnom kazanu. Svima je poznato da rakija što je starija, s tim je bolja, i upravo je to bio razlog da porodica Živković započne ovaj posao, jer kako dodaje Anastazija, rakiji ne ističe rok trajanja, može da stoji dok se ne proda, pa nema gubitaka, a oni planiraju da prošire proizvodnju na 10.000 litara.